Gospodine Simoviću, vi pored toga što se godinama bavite ekologijom, odnedavno imate i svoje porodično domaćinstvo registrovano, čak i ste i privrednik u povoju, je sve to još uvek, ali neka tema kojom ste vi krenuli da se bavite i suština jeste zdrava hrana, je li tako, na prvom mestu. S čime se danas predstavljate na danima borovnice na Kopaoniku? Pa jeste, kao što ste rekli, znači pre jedno mesec dana seli smo u kući, dogovorili se da krenemo u privatni biznis, malo da se bavimo proizvodnjom te zdrave organske hrane. Imamo u kući diplomiranog tehnologa biljne proizvodnje, tako da je to bio jedan od, da kažem, uslova, odnosno preduslova da bi mogli da krenemo u tu priču. Složili smo se, dogovorili smo se, podneli smo papire za registraciju, očekujemo uskoro da ta papirologija stigne i da zvanično krenemo sa radom. Namera nam je da se, znači, bavimo uglavnom tim zdravim ekološkim proizvodima gde se ne upotrebljavaju, znači, hemikalije, pesticidi i sve ono što zagađuje današnju hranu. Nešto smo, imali smo jednu eksperimentalnu fazu, probali smo sa kajsijom. Kajsiju, recimo, koju kupujete u prodavnici, ona ima prepune sumpora. U mnogim slučajima taj sumpor ide i preko dozvoljene mere, tako da smo mi, recimo, sušili kajsiju pre neki dan, znači bez ikakvog veštačkog dodatka, znači potpuno prirodno, i mogu da se pohvalim da je ta prva serija koju smo osušili stvarno bila izvanredna. Evo danas na štandu ovde predstavljamo se sa proizvodima sušene borovnice. Imamo, znači, takmičićemo se u kategoriji pekmeza i u kategoriji sokova od borovnice. Naravno, ovde smo pripremili malo domaćih kolača sa borovnicom. I eto, to je naša, da kažem, neki naš prvenac u predstavljanju. Želja nam je bila da ovde na Kopaoniku jednostavno dođemo, vidimo šta i drugi rade, malo da snimimo i ove iskusnije neke proizvođače, tako da bi u budućnosti mogli onako ozbiljnije da se bavimo sa tom proizvodnjom zdrave ekološke hrane.